Sad vi ste prvi izašli u susret. Ako ćemo već, ja se izvinjavam, ako ćemo već o tome, sad kad me već vučete za jezik, vi ste izašli u susret zato što ste želeli novac. Pa imate onaj dolar, već imate dolar, ste onaj dolar. Kliknite ljudi na dolar. Ste onaj dolarčić, imate dolar, dolar, klikom na dolar, klikom na dolar, klikom na dolar. Zašto niste upalili live kao što ga ja palim i dozvolili Katarini da priča onako kako ona želi? Evo, napisala je: čoveče, pusti gošću da priča, aman više. Pa da znaš pravo. Čak i moj pokojni otac je došao i rekao: budalo, kaži da te puste kući. Ma ne, ne. Neću da kažem ništa, ja sam zaglavio, ja sam pogrešio, ja ću da robijam. A da cinkarim nekog da bih ja išao kući, ne. Jer treba da se pogledamo u ogledalo posle toga. Treba da se pogledamo u ogledalo. Jednostavno nisam želeo da cinkarim nikoga. Jeste Sveti Sava i Ganja i ja sam ih kontaktirao i ja imam dokaze da se taj gospodin bavi preprodajom narkotika i dan danas, tako da dokaze ću odneti i ako treba ja ću posvedočiti na sudu, pogledat ću ga u oči i reći ću šta trebam da kažem. Pošto je isto to nudio i meni, isto to, imam i slike i poruke. Naravno da ću slagati ako trebam da nekoga spasim od nečega. Naravno da ću slagati na sudu ako nekome je u pitanju, ne znam, zatvor ili tako nešto. U policiji ako treba da slažem, da sad da kažem nisam nikad lagao, jesam. U policiji ako treba da slažem, da sad da kažem nisam nikad lagao, jesam. Treba da slažem, da sad da kažem nisam nikad lagao, jesam. Bilo je situacija da se vratim iz grada kao dete pijan i da me pita mama koliko si popio, ja kažem popio sam jedno pivo, a popio sam ko zna koliko. Naravno da sam lagao, mislim, to taman posle. Ma ne. Kliknite na dolar, podržite rad kanala u vidu simbolične donacije, koja naravno nije obavezna, ali neću se buniti sigurno ako budete to uradili. To vi ćete promeniti, šta ćete? Pa ja mogu se kladim, eto, da ti Mesi prvi što pišeš ovde, ja mogu se kladim da ti ni na jednom protestu nisi bio. Nego si, ratnik preko tastature. 100%, garantujem. Garantujem da ni na jednom protestu nisi bio. Kako? Nego podržavaš verovatno ove što snimaju proteste i tu. To je ta priča 100%. Čekamo da se uključi Marko Marjanović koji je tamo na protestu. Nego podržavaš verovatno ove što snimaju proteste i tu. Ali dobro, šta da radimo? Garantujem. Vidim da još uvek, sad ću da pokušam još jednom, ma kak, ne, definitivno su im postavili ometače da ne mogu da snime ništa uživo, da ne može uživo da ide protest, jer to je problem. Problem je ako se uživo bude videlo koliko ljudi ima na protestu, problem je kad narod bude shvatio da je većina na protestima, da većina je prihvatila sve to. Možete vi da idete da šetate 1.000.000 godina. Da, ne znam koliko vi mene čujete,
Čujemo te odlično, Marko. Ćao Boško i ćao svim tvojim gostima i svim gledalcima. Prvo da pozdravim i tebe kao velikog borca za istinu. Evo ti dokaz. Prvo da pozdravim i tebe kao velikog borca za istinu. Glup si vrek neko jedan kurac, ko dva kurca si glupa. Prvo da pozdravim i tebe kao velikog borca za istinu. Ja znam da istina boli i tekako boli. Ja sam Crnogorac, ja nisam Srbin. Ja sam Srbin, ja sam Crnogorac, ja nisam Srbin. Ja sam Srbin i to je tako. Ali i ovo je stvarno svaka čast svim ovim ljudima koji su izašli u znak podrške. Na taj način što ćete da šetate kao kreteni danima, ništa nećete uraditi. Ništa. Samo dozvolite. Pogledajte vi koliko ljudi ima. Ljudi, dozovite se pameti, kad kažem ljudi ne mislim na vas, mislim na ove što idu po tim protestima. Zar vam nije jasno, rekao je predsjednik države da neće da ispuni ni jedan zahtev ljudi koji idu na proteste. Šta očekujete da postignete? Ništa nećete postići, ljudi. I tebe kao velikog borca za istinu. Možete vi da idete da šetate 1.000.000 godina. Garantujem. Takvu vrstu. Marko, znaš šta je, izvini što prekidam, znaš šta je moje mišljenje? I ako to budete rešili, ja ću rado da se pridružim i da krenem sa vama. Ja mislim da treba da se organizuje protest i to ne da se organizuje protest nego da se ne sklanjaju ljudi odatle dok se to ne reši, da se organizuje protest ispred Pink televizije i ispred Šimanovaca gde se nalazi ono zdanje zadruge. Ja nemam sa čime da odem za Novi Sad. Jer nije to samo put. Treba nešto i pojesti u Novom Sadu, barem sendvič jedan. Treba kupiti flašu vode. Ceo dan treba biti negde. Moram da uđem negde da popijem kafu, valjda. Ne mogu ceo dan da budem na ulici. Ping! Ali ne mogu ljudi normalni da funkcionišu zato što oni blokiraju neki deo grada. Jer eto, oni misle da će nešto postići. Tako da, samo neka se ljudi malo dozovu pameti i bit će mnogo bolje. Tako da, to je poenta cele priče, ništa vi ne možete da promenite, džabe vi šetate. Ali šetajte, zdravo je to da vi šetate, zdravo je... Pogledajte koliko ljudi ima. Uopšte, za cirkulaciju, za sve je zdravo. Tako da garantujem. Bukvalno ništa. Sad, iskreno da kažem, prvo, ako ćemo već to tako da gledamo, Buca ima mnogo manje zatvora nego ja. Ako ćemo već to tako da merimo na kanape. I ako ćemo to tako, sad ja bih trebao da pričam, znači, o svom zatvoru i šta sam radio i da izmišljam priče, vi ne možete da proverite te priče, jer to su priče od ljudi koji su bili sa mnom i šta ja trebam to da pričam? Ne, ja ne želim to da pričam. Jer to je za mene samo. Potvrde moji roditelji, mogu da potvrde ljudi koji su ležali sa mnom robiju, da sam ja jeo meso, da sam ja jeo lubenicu dok drugi su mogli samo da sanjaju lubenicu, da sam imao grožđe. Ne, ja ne želim to da pričam, jer to je za mene samo. Da sam imao razne stvari koje drugi nisu imali, ali su sve to jeli i ovi sa mnom u sobi. Laž. Ali zamislite neko ko se pojavi u filmu Vidimo se učitelji. Što se tiče filma Vidimo se učitelji, koji je tada isto bio, koji smo svi gledali, bili smo u stanju da se skupimo kod nekog i da ga pogledamo 10 puta za redom, jer on je trajao, ne znam, nekih 30 minuta možda. Laž. Mislim, ja ne znam, hvaliti se time kako si učestvovao u dokumentarnom filmu gde su kriminalci.
Ali eto, ja savjetujem svakom tom hejteru da ode u moje rodno mesto i da pita ko je Boško Joković i ko je bio Boško Joković 2000-ih. Pa će vam biti jasno. Ali dobro, mislim, tu šta da radi neko, jednostavno, eto, neko voli, dobro, neko voli da se hvali tim stvarima i neko voli da se hvali time da je kriminalac. Ja jednostavno to ne volim i ne želim da se priča o tome. Bože svašta, Bože svašta. Laž. Sve što se kaže ovde, to je istina, to nisu laži. Dobro veče, Ljubomire Manojloviću, Buco, hvala ti što si gost ponovo na ovom kanalu. Dobro veče, pozdrav svima i drago mi je da smo ponovo zajedno. A prvo, ja ne bih prihvatio da neko dođe kod mene da laže, jer ja pre nego što bilo ko dođe, ja proverim da li je to tako ili nije. Ljudi već znaju ko sam ja. Ja sam juče išao do banke, ljudi su mi trubili skoro, ne znam ko su, mašu mi, javljaju mi se, tako da ja da privlačim pažnju preko, ne znam, Buce ili preko ne znam koga. Vidi, Buco, ja znam da si ti vernik, znam ko ti je kum, znam čime si se bavio pre nego što si otišao za Kanadu, da si se bavio jednim jako humanim poslom. Laž. Da si spasavao ljude od ozbiljnih problema, od sekti, ali ajde da ne pričam o tome, da te ne hvalim u tom smeru, ko zna, ko ne zna, to je njihov problem. Mislim, Buca je zaboravljen odavno, ali sad ajde kad već pričamo o njemu, odavno je zaboravljen čovjek. Odavno je zaboravljen čovjek. Laž. Samo vidim, on ne tvrdi da je kriminalac, nego bokser. Pa dobro, ali on se pojavio u filmu gde su se pojavili kriminalci. Tako da... Pa i nije neki bokser, čao ti kažem, ja sam upućena, moj otac je bio... Samo da ti kažem, Dragana, i to što si sad napisao, i to je jedna neverovatna glupost, jer evo pogledaj Kiza što je prvak sveta, pogledaj ta federacija, da li je još neko boksov u toj federaciji osim Zorana Manojlovića. Njegov čuveni brat Zoran Manojlović, svetski, mislim, šampion u boksu, ne može se poredi niko u Srbiji, u Jugoslaviji sa njim. Kako to da samo u toj federaciji je boksovo Zoran Manojlović? Znači, to je namešteno sve i nemojte da me vučite za jezik da pričam ono što znam. Mislim, šampion u boksu, ne može se poredi niko u Srbiji, u Jugoslaviji sa njim. Bolje nemojte da me vučite za jezik, jer nije tema to. Tema je nešto drugo. Evo ovako, za ljude koji ne znaju, mada pretpostavljam da svi znaju, Ljubomir Manojlović, poznatiji kao Buca, ja ga neću predstaviti kao žestokog momka, već ću ga predstaviti kao pravog mangupa, sportistu, čoveka koji se nije isticao u nedelima, već je bio neko ko je bio sa one prave strane, štitio slabije, bavio se sportom, nikada nije radio nešto nečasno. Kaže Marko, samo teraj svoju priču, radiš dobar posao. Marko, naravno da znam da radim dobar posao, zato što čim me hejtuju i čim im sve smeta, jasno mi je da radim dobar posao i da sam na pravom putu, tako da sve je to meni jasno. Hvala ti, Marko, na podršci. Laž. Laž. Neću stat! Neću stat! Neću stat! Neću stat!